ka tebi, Gospode. Uzdižem dušu svoju, Bože moj, u tebe se uzdam. Ne daj da se osramotim, neka se ne raduju nada mnom neprijatelji moji. Svi koji se u tebe uzdaju neće se postideti, nek se postide oni koji se olako odaju prevari. Pokaži mi, Gospode, puteve svoje nam, nauči me stazama svojim. Vodi me istinom svojom i nauči me, jer si ti Bog mog spasenja. U tebe se uzdam svaki dan. Sjeti se, Gospode, milosrđa svoga i dobrote svoje, jer su odvajka da. Ne sećaj se greha mladosti moje, ni prestupa mojih, nego po milosti svoj. Sjeti se mene, Gospode, radi dobrote svoje. Dobar je i pravedan Gospod, zato On pokazuje grešnicima put. On vodi krotke u pravdi i uči ponizne put u svome. Sve staze Gospodnje jesu milostivna za one koji čuvaju njegov savez i propise s njegove, radi imena svog. Gospode, oprosti prestup moj, jer je velik ko je čovek koji se boji Gospoda. Pokazat će mu put koji treba da izabere, duša će njegova počivati u dobru, a seme njegovo naslediti zemlju. Tajna Gospodnja je za one koji ga se boje, i on im objavljuje svoj savez. Oči su mi svakda uprte ka Gospodu, jer on izvlači noge moje iz zamke. Pogledaj na mene i smiluj se meni, jer sam osamljen i nevoljan. Nevolje srca mogu množile su se, izbavi me iz tjeskobe moje. Pogledaj nevolju moju i patnju moju i oprosti sve grehe moje. Pogledaj neprijatelje moje, kako su mnogi i kako me mrze silnom mržnjom. Čuvaj dušu moju i izbavi me, ne daj da se osramotim, jer se u tebe uzdam. Bezazlenost i pravda neka me čuvaju, jer čekam tebe, Gospode. Otkupi Bože Izraela iz svih nevolja njegovih. Твой, я ж солода моя, я ж цих неволя ніколи.